mi zafalilo nešto, prebacim iz jedne u drugu. A čovjek se ne zna ko krade, bre. Od kukanja više nema fajde. A besi me. Ti kukaš kako ti ništa ne znaš, a sve kod tebe kombiju nestaje, bre. Slušaj, evo, ali mogu da se vežem sad. Slušaj, bre. Čim završim moj posao? Mešalice odnesem kući. Fotalice, lopate, sve. Sve moj alat. Poneću samo šta mi treba. Šta ti treba tebi? Šta ti radiš na inače na gradilištu? Pa, Evo, Aleksa došao, dečko zna da zida, zna da gletuje, zna da radi gips. Pa gledaj, ako sam Zna da višak... radi keramiku. Šta ćeš ti da radiš, brate? Ništa, pa ti ako... Ti možeš samo da nam rentaš mešalicu na kraju i da voziš kombi. Ne. Da budeš vozač, što kaže Pilike, vozač. Vozač. A? Vozač, da. Možeš da nama činiš što ti nama daješ mešalicu, znači da mi radimo kod tebe kući, a to košta, na primjer, onda ne znam, donosiš špatlu tvoju i uradio si nešto, razumeš, znači tako da nam činiš ti. Da, ali gledaj, a ko je učinio kod ovoga kamenog... Čekaj, ti si to naplatio sve si nekad... Šta sam naplatio? Mešalica, kulica, lopate, to. Koliko si naplatio džuture kad si uzimao? Je bilo klempa po ušima? Šta je bilo klempa? Ajde, vratimo film nazad. Ajde. Ajde, koliko si uzao para kod Duke kad si radio projekat? Ja sve pišem, mogu da ti vučem računicu. Uzmi ti kažem koliko. Koliko si uzao, kaži, ajde. Sad ću ti kažem, znači 350, 700... 1100, oko 1200 evra. Tako je, koliko je taj posao rađen tamo kod njega? Pa radio sam koliko, 2 mjeseca? Ne, radio sam ja, ti nisi radio, sine. Koliko je taj posao, realno možeš završiti taj posao koji si ti uzeo, lupam 1000 i koliko si rekao, 200 evra. 1200. Taj posao možeš završiti za 5-6 dana. Ne može. Siguran si da ne može? Ne možeš da završiš 2 sobe, salon i kuhinju, brate, jel može? Ti si uzeo 1200 evra, tako? Koliko si imao pomoćnih radnika? Pa, brate, ja sad... Kakvih pomoćnika? Gledaj. Šta si ti na kraju tu radio? Radio si 30% posla i usro si. Oni su Oni su uradili ravnići sloj, letovali, radili plafon. Pa mešali su ti. Pa da, sve su ti radili oni, isto. Znači ti si radio 30%. Majstor, kad uzima... Onda kod ne izbije, si naplatio dobro posao, dobro si prošao, brate. Ti bi otišao da nisi dobro prošao. Gledaj, ne, ja sam znao da će mi raditi kuću i zato. A zbog toga znači tamo si grubo si klempu i još si znao da ćemo ti radimo kuću i sada prebacuješ. Slušaj ovako, koliko košta, sine, ta tvoja usrana mešalica koju ti nama daješ ako tebe radimo na kući? Da. Nije usrana. Platit ću ti. Usrana je što je usrana, koliko košta? Sad je usrana, koliko košta? Ne bi naplatio. Košta 10 eura dan. Koliko ćeš raditi sa mešalicom, dobit ćeš pare za to što radimo kod tebe na kući. Ne, tamo. Slušaj ovako, ne, sad ti kažem ovo, ti kažem iskreno. Kombi što voziš nas na poslu ima ti dajem svaki dan 1000 dinara za gorivo. Majke mi moje. I kad završimo kuću, završili smo priču, ej ti, brate. Ne, pošteno si, ne. Pošto ispada ovdje da ti si šta pametan, mi smo budale, šta? Ne, što pametan? A kako ti nama činiš, a mi tebi radimo kuću? Ne mogu bez tebe da uradim tu kuću, ti znaš što? Da se ne pojaviš uopšte mogu da uradim kuću. Sedi kući, uživaj, pij kafu, čuvaj decu. Ja ću ti završim kuću, dođeš, ja ti ključ i kažem izvoli, besi me i vidimo se, čao sin. Možemo i tako. Imam ja sine kombisto, evo ga ovdje, bre. Stoji, izbacim sedište i vozim. I neće mi faliti ni alat, ni ništa, brate, iz njega. A što ne čuje oni svoj alat, brate? Pa kako da čuvaju sine kad vidi sebe sa krajete, brate? Kako se... I još ti prebacuješ kako ti činiš nama. Ne razumem, brate. I to u par klipova govoriš, uporno govoriš to. Zato sad skupljam alat i to je to, brate. Skupi sine, pa šta ti imaš to da dati? Imam dosta, brate. Pa šta imaš, ne kaži? Imam. Šta imaš, šta mi koristimo? Ne koristimo tvoju šafericu, ne koristimo. Koristimo tvoju vaservagu. Vaservaga ne postoji na tom objektu uopšte, ne vidi se ništa s njom, je sve krivo. Šta koristimo, sine? Lopatu. To ti radiš s njom, tamo kopaš jamu. Šta radimo s njom, sine? Imamo mešač, gdje je mešač naš? Gdje je? Tu je. Znači šta koristimo? Ništa. Dobro, do jučer nismo imali ništa, dajte. Pa imali smo, sine, nego je nestalo. Ja sam kupio, mogu ti kažem što sam kupio, a nema ništa od toga. 2 kolica, nema ih. Kupio sam više puta lopate, ašove, krampove, čekiće, macole, sekire, male, velike, ostala jedna sekira samo. Kupio sam testere 2, nema ni jedne, gde su? Sam ih javno kući? Nisam, sine. Koliko sam kupio valjkova, četki, da ne pričam kanti, praznih, ne znam ja čega već, burgija, džoke, moke, šrafova. Što si ti dobio šrafove eksere, gde su? Nema ih, sine. Nemoj, pa ja ne mogu da čuvam, brate moj. Pa to je debi dato da kod tebe da se radi, na primjer, ti to nemaš. A tu bi namalo pomoć što je do 50 eura, dajem primjer. A to je otišlo, gdje je otišlo, ja ne znam. Ajde završimo priču, više sam time, znači rešena je priča, nema prebacivanja, ovdje nikom ništa ne čini, ovdje se eksploatiše i plaća se, sine. Ovdje niko nije nevinašce. Tako, momci? Da. Ja ne govorim da sam nevinašce, ne govorim da ste ne volim izigravati žrtve, to ne volim uopšte. Skupljeni smo s koce i konopce, idemo. Tako, idemo dalje, radimo.